razumeš? Najgore moguće stvari. Najgore moguće stvari koje su me obiležile za čitav život. Ne možete koga ti obiležiti? Na YouTube. Kakav YouTube, ali naloži se čovječ. Molim? Naložite se. Pa kakav YouTube, druže? Pa šta ti misliš da ovo nije bilo? Izaš u javnost, da se ovo neko spremio? Ne mogu da ja sam mislio da si ti malo i pametnija. Stani, jel ti misliš da ovo nisu vidjeli ljudi? A šta ako su vidjeli, šta rade ljudi u životu, jer ti miš da sam ne rade sjavio, ovako da su normalni, ne bi nas gledali, šta rade ljudi. Kako Janjuša uopšte nije briga šta se snima na YouTube-u? Šta će vidjeti njegovo dete, šta će vidjeti druga deca pa će dirati njegovo dete, šta će za 10, 5, 10 godina, za 5, 10 mjeseci reći neko od rodbine iz komšiluka, dokle on ovdje govori da je on u stvari prevazišao sve svoje sramote i sve svoje blamove. Njega u stvari ničeg nije sramota. I kad kaže ja brinem o tome da ne uvrediš moju ženu, moje dete, u stvari on laže. On se vrati ovdje zbog para. Baš ono što je rekao. Dobio sam novac unaprijed, da su mi rekli da izađem, izašao bih, ali vidi, ja neću da se inatim. Kaže Janjuš. Ne, nećeš da se inatiš, uhvatili su te za gušu i vratili nazad. I sada ćeš da predeš i da radiš, kako ti kažu, i dalje. U stvari napravili su najbolje rješenje time. Tako su te tu zacementirali iz produkcije. A o Janjuševim uvredama na račun gledalaca, to mu nije prvi put. Dakle, kakvi su to, koje to budale gledaju nas? Ej, da imaju oni druga posla, ne bi nas gledali. Pa jel imaš ti druga posla nego da visiš u zadruzi iz sezone u sezonu? Još da obećavaš da ćeš da visiš u zadruzi i da će to biti isključivo tvoj način da zaradiš? I da ti ne pada na pamet bilo šta drugo da radiš i bilo čim drugo da se baviš. I ne samo to, nego si uporan i insistiraš da se ponašaš kao što si se uvijek ponašao. Izabereš tu neku devojku, ženu, sa njom imaš vezu, ovog puta je samo najvažnije da se ništa ne snimi, da se ništa ne vidi i neće oni ni snimiti, niti ti iz produkcije verovatno pokazati, odnosno pokazati, obelodaniti nijedan snimak. I to ti je najvažnije. Time ćeš da zamažeš oči svojima, onima koje kažeš da voliš. Pa koliko je Aneli zaista one noći pogrešila kada je rekla sve ono što je rekla Janjušu.